Poštovani gledalci, dobro jutro i dobrodošli u prvi jutarnji program u našoj zemlji. Ja sam Predrag Ivković i sa mojom dragom koleginicom Jelenom Dimitrijević i bit ćemo sa vama sve do 7.30. Dobro jutro i od mene. Ovoga jutra očekuje vas pregršt zanimljivih priča, priloga, gostiju. Zato ostanite sa nama sve do 7.30. A na samom početku da vidimo šta vas to očekuje u toku našeg jutarnjeg programa. Na početku našeg jutarnjeg programa obično slede vesti, je li tako? Tako je, stoga želimo koleginici Majdi Banjanović dobro jutro. A sada slede servisne informacije iz našeg glavnog grada. Sada ćemo pogledati tačne informacije i da li će biti zastoja u saobraćaju, radova, naravno, isključenja struje ili ti vode. I od Snežane Divac imate jedno dobro jutro kao i od mene i Peđe. Ostanite sa nama sve do 7.30. 6:13 pravi trenutak da uključimo i doktorku Nadu Macuru i poželimo je dobro jutro. Dobro jutro, doktorka, i dobro kako jutro. Je protekla noć u hitnoj pomoći? Dobro jutro, dragi voditelj. Još više mnogo. No. Kako se u stvari borite protiv takvih problema? Funkcionišem danas sve više zatvoren, sve više u krugu samo sebe i svog televizora, ali gde su ljudi koji nas okružuju? Pa ajde da na taj način kao pogledajmo kako se ponašamo i u prevozu i kako funkcionišemo na ulici, u društvu i sl. A da li je možda sada, čini mi se da možda da je lakše sada da se svi koji pate od bilo koje vrste bolesti, pogotovo od maligniteta, da se nekako lakše nose sa tim, da se nekako sada možda malo više priča o tome, da se poznate ličnosti, da se mnoge javne ličnosti uključuju u temu, da se priča o tome da rak uopšte nije neka stvar kada bi trebalo da sažaljavamo neku osobu. Da li se to promenilo možda u zadnjem nekom periodu ili se možda ja vam? Sa kojima se uvijek svađaju, kao svaki tinejdžer. Ali osim tog radija je aktualna i ova izložba, jesi to htjela da kažeš? Tako je, tako. Magični ugao, šta je zapravo, o čemu se tu radi? Magični ugao... Neki vid podrške. Hvala vam puno. Ovog jutra sa nama su bili Vladimir Radulović iz udruženja Čika Boca i Milkica Dimitrijević iz grupe Mladica. Šampitu ću ja da napravim, pa makar je tebi dala, eto, da se pojavimo i da... Pozivamo sve gledalce da danas od 9 časova posete Delta City u Beogradu i da za mališane bez roditelja donesu tortu. To je najmanje što možemo da uradimo za one koji su odrasli bez roditeljske ljubavi. Naš gost bila je Divna Čanačević iz Fondacije večernjih novosti. Ti zaboravio obećanje. Ne, idemo sigurno posle ovog jutarnjeg programa, idemo da pružimo i mi podršku. Podršku ja nisam napravila šampitu. Uzet ćemo nešto. Uzet ćemo nešto. A deci bez roditeljskog staranja možemo da pomognemo danas, ali i drugim danima. Unikatna izložba dizajnerskih cipela pod nazivom Volim cipele. Stigla je u Beograd. Peđa, svako jutro ti kuvam kafu. Mogu bi da mi kupiš... Svako jutro ti kupim po jednu cipele. Pa jeste, svako... Pa ne, po jednu cipelu. Evo, znaš, to ti je jeftinije. Pa jednu, jedan dan, drugu, drugi. Neke od ovih. Jesu, one zlate. Ja volim da se to sve sija i šljašti. A da pređem i malo na sport. Može. Može. Od kada su naši teniseri postigli zavidne uspehe u tom sportu, neki su bojažljivi jer su im svi pokreti nepoznati. Ali evo prvih pokreta koje biste trebalo da savladate, a posle verujemo da neće biti protivnika koji će moći da vas porazi. Znam da vas sve interesuje kako nas vreme očekuje danas, a i narednih dana. Detaljan vremenski izveštaj daće nam naša koleginica Katarina Nikolić.